Sviranje frule kod Antića se prenosi s kolena na koleno i među mlađim generacijama. Svira i Mila. Počela je pre nekoliko godina. Najteže mi je bilo ovo kolo koje sam sada odsvirala. Frula jako je čudan instrument i razlikuje se od svih drugih. Izgleda jako prosto za sviranje i izgleda jako jednostavno, ali zapravo iza zvuka frule su sati i sati vežbanja. Mila uči od brata sa kojim zajedno melodijama korača putem čuvara tradicije. Vežbamo neke stare melodije uglavnom iz našeg kraja, ali mogu da kažem da dosta znači kad svirač nije sam, kad ima neko da svira sa njim. Sa sestrom radim već 3 godine i dobro ide. Posebno ga, kaže Mila, iznenadi. Kada odsviram neku melodiju, a nju zainteresuje taj, da kažem, triler koji se svira u našem kraju. I kompozicije u duhu tradicije i tradiciju klasične muzike neguje Mila. Učenica je odseka za harmoniku u osnovnoj muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški. Ovih dana vežba etidu divernoa. Nije se slučajno odlučila za harmoniku, još jedan tradicionalni instrument. Harmonika je teža zato što se koristi i 5 prstiju na levoj i desnoj ruci, a na fruli se koriste 3 sa jedne i sa druge strane. U fruli sam stekla dosta zvuka i mogu da prepoznam neke melodije po zvuku. A od harmonike za frulu znači zato što dosta pesama koje sam odsvirala na harmonici, odsvirala sam i na fruli. Frula je melodijski instrument gde svira samo jednu melodiju, jedan ton. Harmonika je harmonski instrument gde ima pratnja, pored melodije koju može da svira, ona sebe može da otprati, tako da je to jedan idealan spoj instrumenta da prosto proširi svoje znanje. Mila je jedno talentovano dete, prosto zadovoljstvo raditi sa Milom. Profesori Mila su na jednom koncertu i pokazali kako zvuči melodijski spoj harmonike i frule. Mila osvaja i nagrade i na takmičenjima frulaša. Na sceni je neretko sa bratom Dušanom. Ponos kada smo zajedno na takmičenju, ona bodri mene i Anju. I nadam se da ću u budućem vremenu i pokrenuti neku školu frule. Potomcima ću da pokušam da ih učim i da nadam se da će njima da se sviđa najpre frula. Da se i dalje, kao i nekada, i po fruli pirotski kraj prepoznaje. Uz Antiće za frulu nema zime. Od svega 10 najčešće vremešnih frulaša danas, uglavnom u selima, Dušan tokom leta sa dirigentom Hora Doma kulture Silvijom Nešić kaže i zapisuje kompozicije. Frulaši su nekada instrumente pravili sami. Ja sam u tehničkoj školi za motorski rad upravo napravio kaval, sličan instrument fruli, gde je i bio najbolji maturski rad. Najbolje su na takmičenjima poslednjih godina i njegove kompozicije za frulu, za koje inspiraciju, kaže, najčešće dobija dok radi. Iz misli melodiju najpre interpretira zviždukom, sve to snimi, a usavrši je potom sa Narodnim orkestrom Doma kulture, čiji je član. Za svoje kompozicije sa kolegama snima i spotove, te je tako na Staroj planini ekranizovana i njegova Medena frula.